Ne znamo još uvek, Nenade, da li će nas ubaciti u termin pre ili će ubaciti između. Ono što sam ja čuo da će biti zgusnut raspored, da će biti sreda, subota, je li me u interesu da se i finale kupa odigra do 15. 20. juna da bi igrači imali pauzu pred pripreme za sledeću sezonu, koje negde su isto pretpostavke da će se nastaviti u avgustu, početkom avgusta. Što u prevodu znači šta? Bila je ona informacija, sećaš se ranije, da će navodno u martu da objave ima ispadanja, nema ispadanja i tako dalje. Kako ti sad, čisto sa one takmičarske strane gledaš na to, kakva je situacija? Pa u četiri utakmice, u pet, u našem slučaju ne verujem da može drastično nešto na tabeli da se promeni, da se igra svih, ajde kažemo, 11 kola, moglo bi dosta toga da se desi. Izvesno je da će početi od ponedeljka, utorka, i izvesno je da će biti 23. nastavak. Samo, kažem, želimo da sačekamo još par dana da dobijemo i te sve neophodne informacije, da zaokružimo, da možemo da napravimo plan do kraja.